Svima ja sam Nale i dobrodošli na moj kanal. E, ovako, dragi moji, ovo je mala informacija samo. Dakle, ja sam odvojila ovaj kanal. Dakle, napravila sam dva kanala. Jedan je ovaj Nale's Lifestyle Vlog, gdje će biti sve i svašta. Drugi je Contest Nale, gdje će biti klipovi samo isključivo na nemačkom jeziku. Zašto? Zato što ste vi nekako ubacili nemački klip, mnogi vas ne razumiju nemački, ono kao mi je glupo nekako da ubacujem tu jedno i drugo, a oni koji razumiju nemački ubacaju srpski klipove i njima je glupo. Tako da sam napravila dva kanala, jedan je kao Contest Nale, drugi je ovaj gdje ste sada, gdje smo mi sada. Tako da, svi vi koji razumete nemački ili vi koji volite da me slušate i na nemačkom ili ko hoćete da učite nemački jezik ili koji, eto, radit ću tamo i vjerojatno neki DIU ili nešto, kuvanje, tako nešto, svašta nešto, slobodno se subscribe-ujte na taj kanal, stavit ću ga dole u info box, dakle samo kliknite na kanal, ispod svakog kliknje videa imate subscribe, preplatite se slobodno na kanal, tako da, eto, imate me na dva kanalu, tamo čisto da izbacujem klipove, meni bi jako značilo ako bi me tamo zapratili. Eto, to je to što se tiče drugog kanala. Što se tiče još jedne stvari, mnogi vas su me pitali da ću ići na BTF, dakle na Balkan Tube Fest, koji će se održati 29. i 30. septembra u Domu sindikata. Dakle, ja ću biti sigurno tamo, ne kao učesnik, nego kao normalan gost. Ne znam samo da li ću ići prvi ili drugi dan ili ću ići oba dva dana, to još ne znam, to ću vam reći dan, dva ranije. Tako da, karte će biti, mislim, 1000 dinara, tako da imat ćete da kupite na blagajnici tamo na Domu sindikata. Možete da kupite karte i možda se vidimo na BTF-u. Ja vas, dragi moji, puno pozdravim, puno ljubim. Eto, ako hoćete, subscribe-te moj drugi kanal. Ako hoćete, ako već niste i ovaj, subscribe-te i ovaj. Eto, tako da nama to zaista znači, to nam je bukvalno znak da nešto dobro radimo i mi smo zaista, ja sam krenula u martu, s ovim za 6 mjeseci sam stigla skoro do 10.000 pratilaca, to je za mene jako veliki uspeh. Znam mnogi youtubere koji ni za godinu dana nisu stigli ni do 2-3.000, ja sam baš onako ubrzala sve ovo i zaista, eto, jako sam ponosna i vidim da vam se dopada po komentarima, po lajkovima i tako dalje. Tek ćemo da rastemo, to znam, sad kad krene zadruga će tek biti hype, sve će biti ludilo, znači mnogo ću klipova izbacivati, čak i razmišljam da povećam internet da bi što pre i što brže izbacilo novi klip, jer mi upload mnogo dugo traje, ali dobro, vidit ćemo o tom potom. Tako da, dragi moji, uskoro sve i svašta na ovom kanalu, radit ćemo i neke nešto, kuvanje zajedno, vodit ću vas gdje god budem bila, vi znate da vam ja ubacujem vrlo često neki video ovako kad sam negde, tako da trudim se da postavljate deo mog života i da ne gledate samo klipove u zadruzi, ono gledate to što ja kad blame negde ili kad vam nešto snimim i kad vam negde vam nešto to snimim, tako da, eto, potrudit ću se toga, bude dosta. Ja vas puno ljubim, pozdravljam i vidimo se sljedeći put. Ćao!